Dobar dan i veliki pozdrav svima. Ja sam Miroslav Zuha, za one koji me ne poznaju. Kupao sam se, tuširao i naravno zahvalan sam na vodi i setio sam se odakle je topla voda. Da nije bilo Tesle, da nije bilo vizionara koji su znali šta žele, šta žele stvoriti, imati i zahvalan sam na njima. Trebamo biti zahvalni na takvim osobama, jer mi sada uživamo u tim njihovim pronalascima, u vizijama koje su ostvarene. Tako to želim da prenesem i svima nama, da pokušate da ostvarite te neke svoje snove, da ostavite nešto kada budete odlazili i da jednog dana i pogrebnik bude plakao za nama. Želim vam uspešan dan i veliki pozdrav, Miroslav. Ćao.